Poštovani gledalci, dobro vam večer. Ovo je otvoreni studio televizije Golija. Ja sam Irina Bratuljevića i večeras imamo gošću u našem studiju, dr. Darija Kisić-Tepavčević, članica predsedništva Srpske napredne stranke, moja sagovornica. Dobro vam večer, dobrodošli, drago mi je što ste ovdje. Dobro večer, hvala vam na pozivu, divno je ponovo biti u Ivanjici. Gospođo Kisić-Tepavčević, građani Srbije izlaze na birališta 17. decembra. Sa kakvom politikom izlazi Srpska napredna stranka na ove izbore? Srpska napredna stranka će nastaviti da ide putem napretka, daljeg razvoja i izgradnje Srbije. Kao što naš slogan kaže, Srbija ne sme da stane, tako želimo jasno da poručujemo građanima da rast plata ne sme da stane, da rast penzija ne sme da stane, da ne sme da stane ni izgradnje puteva, autoputeva, bolnica, vrtića, škola, da ni jedan jedini deo naše zemlje ne sme da stane, Ivanjica ne sme da stane, Srbija ne sme da stane. I to je jedna generalna poruka da sada kada je najzad tokom ovih godina, nakon svih ovih rezultata koji su ostvareni, svega toga što se izgradilo, kada imamo taj uspon uprkos različitim globalnim previranjima u svetu, krizama različitim koje su bile u ovom veku i u posljednjih 7-8 godina od pandemije pa do ratova u različitim delovima sveta, da nekako taj put kojim Srbija ide, da ne želimo da menjamo, to je put razvitka, napretka, put gde vidite da imamo pritiske i sa leve i sa desne strane i sa svih strana sveta praktično, ali taj put kojim je Srbija ide je put za nezavisnu, samostalnu Srbiju, Srbija koja sama donosi svoje odluke i praktično sve naše aktivnosti jesu usmerene ka poboljšanju života, kvaliteta života svih naših građana, a sa suprotne strane pripadnici opozicionih partija praktično nismo ni videli da nude neku plan, program, nekritički iznose različita mišljenja pokušavajući da kritikuju sve ono što se do sada uradilo, ali ono što je očigledno da žele da Srbiju odvuku nazad u ponoru kome je i bila pre 2012. godine kada smo zatekli prazne kase, prazan budžet. Tako da sigurna sam da pred građanima Srbije nije težak izbor kada se jedne strane vide ovolike rezultate koji su urađeni poslednjih godina. Dovoljno je samo da otvorimo prozor, otkrijemo vrata i vidimo sve te rezultate koje smo uradili. Tako da ako građani treba da razumeju i shvate da ovo jeste zaista jedan odsutan period za Srbiju, za građane naše zemlje, gde se praktično bira između Srbije koja će nastaviti samostalno svojim putem da donosi svoje odluke, Srbije gde će i dalje da rastu plate i penzije, da se nastavi izgradnja celog praktično svakog dela naše lepe zemlje i Srbije koju bi vodili neki koji ne vole našu zemlju, Srbiju koje bi strane ambasade donosile značajne odluke, Srbije koja bi išla unazad. Gospođo Kisić-Tepavčević, kako do sada po vama protiče sama kampanja kao kampanja? Vi ste na terenu, razgovarate sa ljudima, razgovarate puno sa narodom, koja su najčešća pitanja. Kako sve to generalno po vama izgleda do sada? Srpska napredna stranka je ta koja radi cele godine, svake godine, svaki dan,
24 sata dnevno praktično, i to nije samo u ovom predizbornom periodu i u nekom periodu kada se mere rezultati. Tako da, iskreno da vam kažem, niti imamo ni vremena, ni neke želje i volje da se analizira što drugi rade, ali ono što svakom čoveku mora da upadne u oči, pa i da zaboli, jesu neke stvari i neki načini sticanja jeftinih političkih poena od strane pripadnika opozicionih partija, kada koriste članove porodice, kada koriste, evo vidimo koliko puta su članove porodice predsednika koristili, zarad sticanja nekih jeftinih političkih poena plasiraju različite laži, koriste decu, predsedniku o decu. Decu praktično mnogi pripadnika vlasti i vladajuće koalicije, i vidimo da u stvari da ništa nije im sveto. I to je nešto, znate, ajde, možemo da kažemo da u ovom periodu, predizbornom periodu, pripadnici svih partija se treba da trude da pokažu kakav program imaju, šta nude građanima, ali da se služite zaista tako i da takve zaista niske i podle poteze povlačite, koje su apsolutno van granica razuma i istine, što je najbitnije, to je nešto što ne da se teško može razumeti, nego što je neshvatljivo. Tako da, eto, taj deo, da li, znate, to je jedno potpuno, možda je loše da se kaže nefer, pošto će neko da kaže, pa u toj nekoj predizbornoj trci, da li može da se kaže da je sve dozvoljeno? Pa naravno, ono što je ljudski i što nekako vam se čini da jedan razuman čovek koji ima imalo emocije, empatije i sobstvenu porodicu nikada ne bi radio, iznosio takve laži koristeći članove porodice. To je za svaku osobu. Nije prvi put, nažalost, i nije nas čak mnogo ni iznenadilo, ali iznova vas onako zaboli da neko može da na takav način komunicira. Pomenuli ste decu, da se sada okrenemo i nekim drugim stvarima. Puno je bilo programa podrške porodicama sa decom, bilo je finansijske podrške, više puta smo to čuli, šta se planira u nekom budućem periodu i da li možete da budete zadovoljni samom dinamikom kako je do sada išla ta podrška? Evo, ja ovde sam pripremila par nekih ilustrativnih slika, slajdova. Jedna od njih se i odnosi na finansijsku podršku porodice sa decom, koja je danas nikada veća. Iz budžeta Republike Srbije se izdvaja više od 87 milijardi dinara za finansijsku podršku porodice sa decom. Evo, reda veličine, evo samo da se prikaže, ne znam gde se to najbolje vidi ovde, ali recimo, evo, kada sam ja rodila dete 2004. godine, nije ni bilo nikakve finansijske podrške. 2012. godine ovde su prikazane vrednosti u evrima, ali u dinarima je ta finansijska podrška nakon rođenja prvog deteta bila oko 31.000 dinara. Danas je više od 366.000 dinara, znači 12 puta više. Vidimo, za drugo dete je takođe više nego 3 puta veća financijska podrška. Za rođenje trećeg deteta se dobija oko 2 miliona dinara, za rođenje četvrtog oko 3 miliona dinara. Ove vrednosti se isplaćuju u 10 godina u jednakim mesečnim ratama, znači u 120 jednakih mesečnih rata.
recimo reda veličine u ovom momentu za treće dete se dobija nešto više od 16.000 dinara, za četvrto dete nešto više od 24.000 dinara. Znači, kada sam pričala sa majkama koje su se u ovo poslednje vreme ostvarile majke kao treći i četvrti put, one na mesečnom nivou dobijaju preko 40.000 dinara i tako će da bude narednih 10 godina, bez obzira da li su zaposlene ili nisu zaposlene. I znate, opet pripadnici opozicionih partija koji, opet kritikujući sve, čak i kad je apsolutno toliko jasno i uočljivo kolika ta podrška znači, oni nam kažu vrlo zajedljivo, pa zar mislite da bi neko odlučio da rodi dete zato što će dobiti novac? To nije isključivi razlog, sigurno, ali da je značajna podrška, jeste. Znate, kada pitamo, pogotovo mlade ljude koji se ostvarili kao roditelji prvi put, ko vam pruža najveću podršku nakon rođenja deteta, većina po pravilu kaže njihovi roditelji, ali sve veći broj ističe značajnu podršku države i ovi 3200 dinara koliko dobijaju u ovom momentu nakon rođenja prvog deteta takođe prepoznaju kao značajnu podršku. Ali kada pitate parove koji su dobili treće ili četvrto dete, znači 2, odnosno 3 miliona dinara, koliko je predviđeno za ovu vrstu podrške, gotovo svi kažu da im je najznačajnija upravo podrška države. Tako da to je nešto što ovo nije predizborna priča. Ovo smo radili, država radi godinama unazad i radit će i nakon ovog aprila. Ukoliko nam građani Srbije ponovo budu ukazali poverenje, ova finansijska podrška porodice sa decom će se nastaviti i povećavati, tako da ne sme da stane podrška, finansijska podrška porodici sa decom, jer znate, kada je u pitanju demografska slika u našoj zemlji, znamo da ona decenijama unazad nije povoljna, s kog aspekta nije povoljna, zato što beležimo negativan prirodni priraštaj, kao i većina zemalja Evrope, kao i većina najrazvijenijih delova sveta. I to se već praktično od 80. godina 20. veka beleži. Šta znači negativan prirodni priraštaj? To znači da svake godine nam više ljudi umire nego što se rađa. A da bi se održao broj stanovnika koji imamo sada, u ovom momentu, potrebno je da ta stopa fertiliteta bude 2, odnosno 2,1. Šta to znači? To znači da jedan par ima najmanje dvoje dece. To je ta prosta zamena reprodukcija. Međutim, opet te vrednosti decenijama unazad i to ne samo da teoretski model kaže, nego i praksa pokazala da kao što ta demografska slika nije nastala od juče, nego imala postepen tok, tako da ni rezultati pronatalitetnih mera ne mogu da se vide odmah. Međutim, ono što jeste ohrabrujuće jeste da su rezultati sve ove i finansijske podrške i različitih drugih vidova podrške i očigledno su već počeli da daju rezultate. Naime, vrednosti stope fertiliteta 2012. godine su bile 1,3, 1,4, pa onda je pre tri godine je dosegnuta vrednost preko 1,5, što smo prvi put prepoznali kao značajan rezultat, 1,52, da bi danas iznosilo 1,63. To je još uvek daleko od 2. I ne možemo da budemo zadovoljni, ali činjeni smo da smo jedina zemlja u okruženju i čak i u širem okruženju koja beleži taj trend porasta stope fertiliteta, i to je ono što nam daje nadu. Kažem, ne možemo da budemo zadovoljni zato što je to još uvek daleko od 2, to što smo bolji od svih zemalja u regionu isto ne može da nas teši zato što nećemo da se poredimo sa lošim od nas, ali činjenica jeste da je ova podrška, ne samo finansijska, nego različiti drugi vidovi podrške su prepoznati kao nešto što je
dobrim delom razlog zašto se sve više ljudi odlučuje da ima i više dece. Znate, 54% parova u Srbiji koji ima dete, ima samo jedno dete. Tako da, kada ja ističem često, ističemo svi mi i praktično ne možete da ne sretnete čoveka na ulici da vam to ne spomene koliko su vidljivi rezultati, koliko su, koji su sprovedeni i urađeni poslednjih godina. Međutim, valja u ljudskoj prirodi da se vrlo brzo navikne na dobro. I to jeste lepa stvar ako već ljudima počelo da se podrazumaju da ima kontinuiranog rasta plata, da se grade putevi, autoputevi, bolnice, škole, vrtići, ali ipak to nije zgore napomenuti kako je to izgledalo u ne takoj dalekoj prošlosti. Evo recimo kada je... Htela sam da vas pitam, oprostite mi, prosto želela bih baš da imamo dijalog. Govorili ste o merama kojima država pomaže poboljšanje nataliteta i one sigurno imaju rezultate, to ste rekli. Rekli ste takođe da se prebrzo zadovoljimo nekim stvarima. Pa dobro, nama je u biti kao narodu da se privikavamo da su neke stvari podrazumevane i posle... Da li će se to ponoviti, da li se neće ponoviti, to je pod velikim znakom pitanja. A da li ove mere koje sada imamo doprinose bilo kakvom poboljšanju nataliteta? Jer mi smo imali 50. i 60. godine prošlog veka kada su ljudi u porodicama imali po četvoro, petoro dece, pa da ne pričam pre rata da je podrazumevano u Srbiji bilo, iako se imalo mnogo manje. Da li je ipak u pitanju naša svest, da moramo da menjamo našu svest? Pa znate šta, nije dovoljno samo reći žene rađajte. Apsolutno, znači, tako da, u svakom slučaju jedan je i drugačiji način življenja i nije to nešto sa čim se susreće samo naša zemlja. Osim ove finansijske podrške porodici sa decom, ono na što smo isto jako ponosni, što je nastalo mera na direktnu inicijativu predsednika Aleksandra Vučića. Naime, kada smo uradili analizu vlasnika nekretnina po polu, uočeno je da je velika većina vlasnika nekretnina su pripadnici muškog pola. Znači, manje od trećine su žene. Hteli smo da osnažimo žene upravo za kupovinu nekretnine na taj način što će država bespovratno dati 20% od procenjene vrednosti nekretnine. Ova subvencija se odnosi na majke koje su rodile u poslednjih, znači, odnosno u periodu do godinu dana od rođenja deteta može da preda dokumentaciju za ovu vrstu subvencije, uslov je da do sada nije imala nekretninu bez obzira koliko ima godina, koje je dete po rođenju rađa, to znači da li je u braku, nije u braku, i do sada je 513 majki ostvarilo pravo i kupilo svoju prvu nekretninu. Tako da ono što ste vi spomenuli jeste činjenica, ali ja bih vam recimo, pošto ima jako puno podataka i mnogo stvari koje mi mogle da priča, ali recimo kada je mene rodila moja majka pre nešto malo manje od 50 godina, tada je prosječan uzrast kada je žena rađala prvo dete bilo 23 godine. Tako je, tako je. A danas je to oko 30 godina. Znači, pomerilo se, to bi mi rekli, u desno, odnosno u starijim uzrastnim grupama i uzrast kada se rađa prvo dete. Ono na što sam posebno ponosna kada pogledam koliko su žene u Srbiji prepoznale značaj obrazovanja, tako da, evo, ako svake godine pogledate diplomirane studente na fakultetima, pa ne više od polovine, već gotovo dve trećine su žene. Tako da, to je nešto, ali
veliki broj žena nam pokazuje i svaki godine sve veći broj da itekako se može uskladiti i privatno i poslovno, i ono što nas posebno raduje, to podaci od prošle godine, da je značajno porastao broj žena sa visokom školskom spremom koje rađaju troje i više dece. Itekako je, znate, kada smo mlađi u nekom mlađem uzrastu, pogotovo mi pripadnice ženskog pola, često zamišljamo i razmišljamo o kako će to izgledati naš budući partner, pa sve do detalja, boje očiju, kose, pa koliko bi dece imali, ali život ode često u nekom drugom smeru i tako dalje, ali ono što jeste ohrabrujuće, to su rezultati koji su pogotovo poslednje dve godine koje se prikazuju i pokazuju, da je sve veći broj žena i mladih ljudi se odlučuje da ima više dece. Ono što ste me malo pre prekinuli, ali ja moram da prikažem samo kratko, jeste, rekli smo da se ljudi na dobro brzo navikavaju. Tako je, da. To vam je s jedne strane i dobar pokazatelj, jer se dobro naviknuti jeste lako, ali to može čovjek koji živi u jednoj stabilnoj, sigurnoj državi. I onda to osjećanje koje imaju ljudi danas može da bude jedan pozitivan pokazatelj kretanja u državi. Ali evo samo brzo da vam pokažem par slajdova i vašim gledalcima kako je to bilo ne tako davno. Evo, kad su u pitanju izgradnje zdravstvenih ustanova. Pogledajte, u periodu 2000-2012. nijedna jedina zdravstvena ustanova nije izgrađena. U periodu 2014-2023. čak 147. Znate, kada bilo koji broj poredite sa nula, to je već rezultat, ali 147 je zaista impozantan rezultat. Pa, nažalost, imali smo pandemiju. Početak pandemije ne tako davno. Tako vas je javnost i upoznala. Upravo zbog pandemije. Čak i mi koji smo školovani za to nismo mislili da ćemo doživeti početak tako velike, velike pandemije u ovom veku. Evo, vi kažete, javnost mene, moje kolege je tada videla. A ko gleda, ko je gledao i ko gleda takve vrste vesti, mogli su nas videti i godinama pre, i kad se pričalo o svim drugim bolestima, gripu, malim boginjama, bronci zapadnog Nila, to sve bili isti ljudi, samo što tada to ljudi nisu slušali, znate. Tako je, da, korona je baš bila u fokusu interesovanja svih. I izgradnja zdravstvenih ustanova je... nije počela samo u vreme korone, počela i pre toga, ali nekako je zdravlje i pomerila u fokus baš tamo gde treba da bude. Znate kako kažu, zdrav čovek ima 1000 želja, bolestan samo jedno, znači to je da ozdravi. Tako, znate ono prvo leto kada je došlo, tokom pandemije, i kada je počeo broj da opada, broja inficiranih, i onda su mnogi tada pomislili da je to već kraj pandemije, i kada je predsednik države Aleksandar Vučić inicirao izgradnju COVID bolnica, veliki bolnica, tada su pripadnici opozicionih partija vrlo kritički ponovo bili nastrojeni i rekli su da je to bespotrebno bacanje novca, da ne trebamo zdravstvene ustanove, da je pandemija gotova. Pokazalo se da je upravo to spasilo desetine hiljada života, tako da ulaganje u zdravstveni sistem je ulaganje praktično svakog stanovnika Srbije u njegovu dobrobit. Vidite koliko smo sada pažnje posvetili i posvećujemo preventivnim pregledima. Evo, kada predsednik Vučić obilazi praktično sve delove naše Srbije, evo, imali smo nedavno slučaj da su se neke dame u Leskovcu
da su rekle da mi itekako znamo značaj preventivnih pregleda, ali recimo ne možemo da zakažemo za mamograf. I onda je zaista u roku od par dana isporučen mamograf, ne samo u Leskovac, nego gledamo da to sve da budu preventivni pregledi pristupačni u svim delovima naše zemlje. Pogledajte jedan pokazatelj koji isto jako bitan, generalno došlo je do rasta plata u javnom sektoru poslednjih godina, ali kada su u pitanju lekari specijalisti, evo da pogledajte kako se to kretalo. U periodu 2012. godine je prosečna plata lekara specijaliste bila 595 evra, a sa povećanjem planiranim sledeće godine će da bude 1259. To je povećanje od 111%. Da li ovi ljudi zaslužuju više, bolje, da li vrede više? Da, naravno da vrede. I upravo je to razlog zašto ni njihov rast plata ne sme da stane i zašto ovakav tok i ovakvo kretanje Srbije u tom uzlaznom smeru kada je u pitanju napredak ne sme da stane. Pa pogledajte kako je to kad su u pitanju medicinske sestre. Tu je još izrazitiji porast. Od 286 evra 2012. godine do sadašnjih 60 evra i, napominjem, ni ovaj rast plata ne smije da stane. Isto tako, pa nešto što je sigurno pokazatelj socioekonomskog statusa u čitavoj zemlji, pogledajte ovo, to je kretanje stopa nezaposlenosti. 2012. godine je stopa nezaposlenosti bila 25,9%. To je značilo da je više nego svaka četvrta osoba koja je bila radno sposobna da nije radila. Ne zato što nije htela, nego zato što nije imala posao. I onda, nakon toga, jednom odgovornom politikom, kad je Srpska napredna stranka i koalicioni partneri, kada su došli na vlast, došlo je do i privlačenja stranih investicija i do podrške domaćih investitora i otvorena su zaista desetine hiljada i stotine radnih mesta, tako da je stopa nezaposlenosti sada više nego duplo niža i jednocifrena iznosi 9,6%. Da li mislimo i želimo da bude još niža stopa nezaposlenosti? Pa naravno da da, iako je ovo i do sada značajan rezultat i dalje planiramo i želimo da, ne samo što želimo, nego apsolutno imamo jasan plan i viziju kako ovakav trend da se nastavi i planiramo da se dođu i mnogi drugi investitori i da se otvore radna mesta tako da praktično svi oni koji žele da rade i hoće da rade i mogu da mogu i da nađu posao. Ovo je jedan rezultat koji je verovatno najuočljiviji, a to je izgradnja autoputeva. Autoputevi nam nisu bitni samo da bi brže došli sa jednog kraja zemlje na drugi, nego su oni i preduslov upravo i za razvoj i industrije, i trgovine, i turizma, i privlačenja stranih investicija, tako da je to od suštinskog značaja za razvoj jedne zemlje. Pogledajte kako je to bilo u prethodnom periodu. Naime, u periodu od 2000. do 2006. godine ukupan broj izgrađenih kilometara autoputa je bio 36,5. 2012. godine je ukupan broj izgrađenih kilometara bio 6,1. Apsolutno ne želim da potcenim 6 kilometara autoputa. Očigledno su toliko mogli, toliko imali novce, ali im je tolika bila vizija za razvoj Srbije. A to je samo za 2012. godinu? Jeste, to je 2012. godina. A u periodu 2013. do danas je izgrađeno 445 kilometara autoputa. E sada,
Ostalo nam je samo nepoznato koliko je izgrađeno od 2007. do 2011. Pa nije to nepoznato, nije to, kilometri autoputa ne mogu da se sakriju, znate, tako da evo... Pošto nam je to nekako ostalo... Pa da se gradilo, bilo bi prikazano. Tako da, ono što jeste bitno, znate, i oni pripadnici opozicionih partija koji su bili na vlasti u ovom periodu, nama kažu, pa šta se hvalite kilometrima autoputa, kao da je to neki rezultat, kao da autoput ne bi trebao da se podrazumeva u 21. veku. Pa dobro, ja bih podsjetila da su i ove godine bile 21. veku. Tako je, to definitivno. Tako da izgradnja autoputa ne može da se sakrije, da se prikrije, ne može da se ne vidi rezultat, i praktično samo oni koji ne gledaju svojim očima mogu da negiraju ovakav značajan rezultat i ovakvu praktično obnovu naše zemlje koja se decenijama unazad ne pamti. Kada je u pitanju kretanje neto zarada, pa jasan je trend porasta i da vidimo kako je to bilo u prethodnom periodu. 2009. godine je ukupan broj kilometara, ukupna neta plata prosečna je bila 338 evra. 2010. godine je bila 331. Onda u julu 2023. godine, znači ove godine, više nego duplo veća plata, viša, znači 715 evra. Krajem ove godine će da bude 836 evra i ukoliko nam građani Srbije ponovo ukažu poverenje, ovaj rast plata će da se nastavi i planira se da krajem sledeće godine on dosegne vrednost od 955 evra i ovaj trend porasta plata namerava i da se i planira se i da se nastavi i u narednim godinama. Populacija koja nam je od ogromnog značaja... Pripadnici trećeg doba. Pa sad pripadnici... Oni za sebe vole da kažu, i to meni kažu kada ih najavljujem, njihova udruženja, najavite nas kao pripadnike trećeg doba. To je nekako taj njihov termin. Ili zlatnog doba. Kako god. Dakle, kada govorimo o našim penzionerima, znamo da su nekoliko puta dobijali i povećanja penzija, znamo da je nekoliko puta bilo i pomoći od strane države. Vide, uskoro će da bude ta jednokratna podrška u vrednosti od 20.000 evra, ali znamo, izvinjavam se, 20.000 dinara. Evo, sve smo do sada pričali u evrima. Da, vi ste govorili o tim parametrima, ste govorili. Pa upravo zato što, zašto smo na ovakav način prikazivali, zato što mnogi opet kad nas kritikuju kaže, a inflacija, kako je inflacija, kako se to kretala, upravo zato zbog poređenja prikazali smo vrednosti u evrima. Znači, evo, penzioneri, kao što smo rekli, uskoro će dobiti tu jednokratnu podršku od 20.000 dinara, a oni nam pokazuju praktično uvek šta znači odgovornost i solidarnost, pogotovo kada je teško. Znate, u trenucima kada nisu neke teške situacije, onda je lako biti i odgovoran i savestan, ali kada je teško, onda pravi ljudi pokazuju onako baš svoju snagu i energiju. To su po pravilu populacije, kao što ste vi rekli, trećeg doba, zlatnog doba, i oni su i u prošlosti podneli jako značajan teret, evo, u periodu fiskalne konsolidacije. Znači, znamo kada su mnogima smanjene penzije, i na primjer za vreme korone, i oni su tada opet imali najveći teret, najviše su proveli u izolaciji da bi sačuvali sopstveno zdravlje, i nekako oni su se
i tada pokazali opet tu odgovornost i solidarnost koju praktično ide, to su dve ključne reči koje idu uz populaciju zlatnog doba. E sada, zato ćemo se truditi i trudimo se da u svakoj prilici podržimo na različite načine, ne samo kroz direktnu materijalnu podršku u vidu jednokratnih isplata i poraste penzije, nego vidimo sada i penzionerskih kartica koji takođe značajne benefite donose od različitih drugih pogodnosti koje imaju penzioneri, ali s obzirom da je to populacija koja je vredno radila, zaradila svoju penziju. Stekla svoja prava. Tako je, tako je. Iako je bitno i taj kontinuirani porast penzija. I to je ono što i oni stalno ističu. To im je nešto što im daje tu dodatnu stabilnost i sigurnost. Pogledajte, 2011. godine je njihova prosječna penzija bila 209 evra. 2012. godine 204 evra. 2022. godine 268. Ove godine će da bude 326. Ukoliko nam građani Srbije ponovo ukažu poverenje, ovaj rast penzija će se nastaviti i krajem sledeće godine će prosečna penzija biti 390 evra sa tendencijom daljeg porasta i narednih godina da bi 2027. godine bila viša od 650 evra. Znači, to je jedan kontinuiran porast. Da li bismo voljeli i želeli da to bude još više? Pa naravno da da. Zato je upravo odgovorna politika na čelu sa pripadnicima Srpske napredne stranke je bila ta koja je u određenim momentima zbog jednog domaćinskog pristupa, znate, kad zateknete prazne kase, prazan budžet, a želite i hoćete da vaša država opstane, da ostane nezavisna i samostalno u svom odlučivanju i da može dalje da napreduje, onda su bile neke prilično teške odluke, ali vidite da je to dalo rezultate i da je danas naš i taj ekonomski sistem i budžet da je stabilan i da omogućava da možemo kontinuirano da ulažemo u svoju zemlju, jer to, naša Srbija je najlepša zemlja na svetu. I isto, pogledajte i prirodna bogatstva kojim smo okruženi, mi svi koji smo rođeni, svi koji su rođeni u Srbiji nekako, i to nam se podrazumeva, podrazumeva nam se ovo prirodno bogatstvo. Pa pogledajte, evo i vaš grad i u kakvoj lepoti i vi živite, ali ko je rođen tu, to mu je nešto što je upravo normalno. Upravo tako, to je podrazumevano. To je podrazumevano, ali evo, kada se otputuje praktično u većinu drugih zemalja sveta, onako, vrlo brzo uočite i podsjetite se u stvari koliko smo srećni što baš živimo na ovom delu zemaljske kugle u ovakvom divnom prirodnom bogatstvu i što živimo u našoj Srbiji. Tako da moramo da je čuvamo, moramo da je negujemo, to je naša zemlja jedina i najlepša na svetu i sve što radimo, radimo zbog naših potomaka kojim želimo da ostavimo još lepšu, bogatiju i napredniju Srbiju. Znate, pripadnici opozicionih partija vrlo često su u prošlosti, pa evo i sada, koristili ekološka pitanja kao neki stub svoje politike i političkog delovanja. Međutim, ja moram da ih nazovem lažni ekolozi, zato što, da li videći da je bavljanje takvim pitanjima moderno, da li iz ne znam kako drugog razloga, ili mi je neko rekao da se baš bave tim, ali u svakom slučaju vidite da se nisu bavili ne dubinskim problematikom o kojoj su pričali, nego čak ni površno. Da li se stalo sa projektom Rio Tinta? To sam pitala i vaše kolegu, mog prošlog sagovornika na drugom gostovanju. Da li je projekat Rio Tinta definitivno što se Srbije tiče obustavljen? Evo, što vam govore sadašnji podaci? Što vam govori sadašnje vreme?
pa ja bih to da čujem od vas. Pa evo šta vam govori, da li se radi? Pa evo i, sami znate odgovore. Apsolutno sve ono što bi moglo da našteti za, prirodnom bogatstvu Srbije, naravno nikada neće se dozvoliti da se radi i sprovodi u našoj zemlji. Ali su vrlo često različita pitanja, vrlo korišćenja u političke svrhe. Ja apsolutno ne razumem čoveka koji je rođen u Srbiji i koji je državljanin ove zemlje, koje radi protiv svoje zemlje. Pa evo samo pogledajte podatak koliko se ulagalo, evo kada su oni bili na vlasti, u zaštitu životne sredine, koliko se ulaže danas. Pogledajte 2010. godine, ovo su vrednosti u milijardama dinara, oko 5 milijardi dinara. Danas su ove vrednosti 18 puta više. Pa o čemu mi onda govorimo? Pogledajte koliko je, dobro, sada je budžet mnogo stabilniji, mnogo bolji nego što je bilo 2010. godine, ali od ukupnog budžeta pogledajte koliki značajan deo se odvaja na zaštitu životne sredine. Znate, naravno da želimo da sačuvamo i očuvamo vazduh koji udišemo, zemlju koja nam daje toliko plodova, pa to je osnova za opstanak i ostanak, znači nas, naše dece, dece naše dece. Znači, tako da ja mislim da još jednom da pokažem ovaj grafikon koji govori sam sve od sebe, zato što kada se uporedi budžet koliko su oni odvajali za zaštitu životne sredine i koliko se sada odvaja, jasno je koliko je zaštita životne sredine značajna. Takođe bih htela da prikažem još jedan slajd, a direktno se odnosi na budžet za poljoprivredu. Naša zemlja je zemlja bogata plodnim zemljištem. I to se nama nekako podrazumeva. Znate, kada, ko je imao priliku ili na slikama gledao neke bogate zemlje koje nemaju vodu, zemlju, nemaju zemljišta, onda prvo vam upadne u oči, govorim bogate, a kamoli one koje nemaju naftu i druge te resurse koje donose novac. Prvo što vam padne u oči, pa kako je moguće uopšte da se živi na tlu koje nema tako vode, zemlje koje se nama podrazumeva. Ali kada je u pitanju budžet za poljoprivredu, pogledajte, 2010. godine je, opet su ovo vrednosti u milijardama dinara, evo, pogledajte, visina stubića odražava visinu ulaganja. Evo, 2010. 31, 2011. 33, 2012. 14 i 40, jeste, i danas, odnosno ove godine je bilo 114. Znači, gotovo tri puta povećan budžet u odnosu na period 2012. godine. Znači, to je, ne samo da je došlo do povećanja budžeta kada je u pitanju poljoprivrede, nego praktično u sve sfere mogućeg razvoja Srbije, trgovina, turizam, privreda, tako da ono što jeste činjenica da praktično taj kontinuirani porast koji se danas beleži nije beležen u našoj zemlji decenijama unazad. On bi sigurno bio još jači, veći, izrazitiji da nije bilo ovih globalnih kriza, uključujući COVID-19, uključujući energetsku krizu, ratove u različitim delovima sveta, ali pogledajte da smo uspeli da zadržemo taj kurs uprkos udaranju sa svih strana, i sa istoka i sa zapada, i da smo uspeli da zadržimo kurs i da sačuvamo put naše Srbije, jer gledamo isključivo ono što je za dobrobit naše Srbije i naših građana. Znači, niko nas drugi ne interesuje nego samo naša zemlja i njen put i razvoj. Ostalo nam je vrlo malo vremena do kraja emisije. Šta očekujete na predstojećim izborima? Pa ja sam sada, pričajući sa vama, prikazala samo neke prikazali ste parametre, kako je bilo, kako je sada. To smo imali prilike da vidimo, a generalno, kakve su neke vaše lične prognoze?
Pa ja se ne bavim ličnim prognozama, ja govorim o rezultatima rada koji je urađen, koji se radi i koji će se tek raditi. Znate, to nisu samo papiri, grafikoni i slajdovi. Svaki dan pričamo sa desetine i stotine ljudi, pričamo, slušamo komentare, ne samo komentare, sugestije, primedbe, kritike. Želimo da dođemo do svakog čoveka, porodice, pogotovo do dece. I ono što je jasno i što praktično svi sa kojima sam pričala govore da se rezultati rada jasno vide. Ukazuju nam i šta bi trebalo još da se izgradi. Znate, jesu kilometri autoputa koji su izgrađeni ogromni, ali mi čovek kaže, znate, nama treba 112 metara da se izgradi, da bi do njemu i 112 metara pored njegove kuće možda mnogo značajnije nego taj autoput. I to, da. Naravno, i to slušamo i to želimo odmah da rešavamo i slušamo svakog čoveka. Svaki čovek je jednako bitan, jednako važan. I ono što je činjenica da se rezultati vide, da treba još dosta toga da se uradi, da smo spremni, da želimo i da možemo još mnogo toga da pružimo, još mnogo da radimo zajedno. I sigurna sam kada građani Srbije tog 17. decembra izađu na izbore, dođu na biračko mesto, da za njih neće biti težak izbor, kada se jedne strane glasaju za jednu Srbiju koja ide napred, Srbiju gde će se nastaviti rast plata, penzija, izgradnja cele zemlje, a sa druge strane kada imaju Srbiju koju bi preuzeli oni koje ne vole, koje bi je vodili unazad, jasno je da je odluka nije teška i da građani Srbije će se opredeliti za Srpsku naprednu stranku, zato što je to ne samo dobro za njih i njihove porodice i bolji kvalitet života, nego što je to dobro za budućnost Srbije. Hvala vam najlepše na izdvojenom vremenu. Poštovani gledaoci, bila je ovo članica predsedništva Srpske napredne stranke, dr. Darija Kisić-Tepavčević. Ja vam želim prijatno veče i ostanite i u nastavku uz naš program.